Pa okej, znači ja sam završio, imam i diplomu da dokažem, osnovnu školu Filip Višnjić sa Kara na Karaburmi. I sad ta 84. godina kad sam završio osnovnu i treba da se upisuje srednja škola, je u stvari obeležila moj dalje život, to je u stvari izlazak specijalnog broja galaksije računari u vašoj kući. Potpuno očaran i začaran naslovnom stranom, gde je bila ona galaksija sa monitorom na kojoj je pisalo galaksija. Bukvalno, naravno, kupio sam magazin i čuvao ga ispod jastuka, spavao na njemu, potpuno očaran. U principu, tada sam ja znao i hteo, ok, ja ću raditi nešto sa kompjuterima, ne znam šta. Bez računara sam naučio Basic, pošto je u tom broju bila ona škola Basica poput stripa, jel da, sam naučio Basic. Ok, kao, da li sam ja programer? Ne baš, znam da mi matematika nije najbolja. Donekle mogu, ali od tog nekog, imaginarni brojevi, what? Znači, ne. U principu, jedina škola koja je imala nešto slično, a da nije matematička gimnazija, či pričamo o 84. je bila Tesla. Ja sam tada još uvek, znači moja generacija bila jedna, da li pretposlednja ili poslednja žrtva usmerenog obrazovanja, znači imaš one prve dve godine svega i svačega, i onda krećeš treću, četvrtu godinu. I u principu treba da skupiš dovoljno bodova da bi upisao ono što hoćeš. I za taj hardverski, pošto je naravno Tesla, jel da, elektrotehnička škola, i postojao je odsek za računare, hardverski naravno deo, kako ih održavati, popravljati, projektovati i tako dalje. Neki elektrotehnički računare, nešto tog tipa. Da, upravo. I ja nisam imao dovoljno bodova. Međutim, ovo je, tad je bila Jugoslavija, ali i dalje i Srbija i Jugoslavija. Moj otac je poznavao razrednog, ja mislim, moj otac je bio gimnastičar u mladosti i ovaj razrednik koji je predavao odbranu i zaštitu, naravno, je isto bio neki gimnastičar i oni su se znali preko toga i ovaj, tri dana i noći su proveli u kafani zajedno, s tim da moj otec ne pije, onda možeš misliti kakva je to žrtva bila za njega. I sredi on meni da ja upišem nekako ovaj, to. Međutim, kad je krenula sva ta akcija, ja sam bio svestan toga i nisam imao nikakav problem sa tim, naravno, i treba. Bilo je za mene i za mog najboljeg druga koji isto želeo, to isto nije imao dovoljno bodova. Međutim, kad se završila ova kafanski uvod u celu priču, ispostavilo se da je on sredio samo za mene i onda ja nisam hteo da upišem. I onda smo upisali obojica ono što smo mogli sa bodovima koje smo imali. Mislim, moj odnos sa ocem ni do tada nije bio nešto preterano dobar, a od tada je postao vrlo nategnut sledećih barem 10 godina još. I upisali smo nešto što se zvalo radio operater, što znači da smo praktično jedini izbor karijere je bio da budemo ili pri nekom špijunskom odseku neke ambasade ili da budemo po brodovima razmešteni. S tim da baš ta godina kad smo mi upisali su razmontirali sve, znači ono više nisi mogao da znađeš posao sa diplomom radiooperatera, realno šta da radiš sa Morzovom azbukom, jel da? I ja jednostavno nisam izašao na matursku, tako da nemam srednju školu.